Gledaš u mene očima hladnog sjevera, osjećam mraz u grudima jer sam te izgubila. Znam, umire ljubav, tišina sve mi govori, u pobjedi i porazu ti samo si u prolazu. Vidjela sam grad bez ljubi, pobjednika kako gubi, anđele na stupu srama, djecu koja plaču sama. Vidjela sam snijeg u maju, đavla u bijelom raju, ali ne i muško koje zna trajati u dvoje, takvi valjda više ne postoje. Dobro jutro, Dunja Popović i Zoki ponovo sa nama. Zoki, tebi se dopada kod mene, hoćeš i sljedeći put opet mi doći? Pa ništa, sljedeće gostovanje. Ko je sljedeći? Ko je sljedeći? Dunja, dobro mi došla. Hvala, bolje. Radila si, imala si sinoć posla, ali si prošla, hvala ti. I čuje se. I čuje se. Spavala sam samo sat i po vremena. Dobro, sad kad se vratiš pa će da nadoknaš. Pa, jel večeras ima neka svirka? Nema večeras. Večeras odmor. Gledamo te u Zvezdama Granda, navijamo za tebe i očekujemo. Šta je sljedeće? Kakav je sljedeći scenski nastup? Sljedeći scenski nastup, pošto peti krug je prošao i nisam prošla u petom krugu, to ćete tek gledati. Nastup je bio fenomenalan. Bukvalno ono, na svjetskom nivou. Ili? Ne, bio je neki hip-hop. Hip-hop fazon, nešto to novo. To nešto samo smišljaš? Sve sama. Sve sama. Zadužena sam sama za styling, za te ideje, za propratnu šminku, frizuru i sve to što... Žiri je oduševljen, Bosanac je oduševljen. Kad je Bosanac oduševljen, onda znamo koliko je sati. Ne, žiri je stvarno korektan i ja stvarno... Zaista su svi onako, skroz su pozitivni, pozitivna atmosfera. Objektivni su, prilično, i naravno stručnjaci su veliki. Voliš Severinu, nju? Pa Severina mi leži, u suštini leži mi po boji glasa i po tim nekim visinama koje ona peva, jer ja sam u principu alt. Tako da... Zorana, si imao prilike nekada da pogledaš Dunju na ekranu i ste se sada prvi put upoznali? Da budem iskren, sad se prvi put upoznali, ali gledao sam ja. Pratim onako ta takmičenja. Pinkove zvezde. Jako je mnogo pevača, a nekako se Dunja izdvaja od svih njih. Trudiš se da budeš drugačija. Ja jesam zaista zapravo drugačija. Mnogo. Ja jesam, ne trudim se. jednostavno shvatam da ono što sam ja treba da projektujem u to takmičenje i to i radim. To i žiri i odobrava i... Pa da, to je nešto novo. Oni do sad to nisu vidjeli ni u jednom takmičenju, da se neko toliko bavi scenskim nastupom, a ja se zaista bavim time jako puno. Tako da, eto, valjda će se to isplatiti, ja ne znam. Hoće sigurno. Nadam Hoćemo se. Da čujemo još nešto? Može. Evo malo življe pesme sada. Ajde. Đavo. U tvome glasu ima nešto što pomera sad unazad, pa bole usne grudi moje, nekad za nekada, sad za sad. Mirna, mirna, ja bit ću mirna, gledat ću u svoj dlan. Mirna, mirna, jer ponovo si po mene opasan. Đavo je noćas, opet u gradu, tvoje oči u njima. Ko ti je lagao, došao je po svoje. Taj je đavo jednom sa mnom spavao. Sa mnom nikad nije plakao, drugima me dao. Sa njim se sada ko sobom borim, ali nije mi žao, vežbam za pakao. Hoćemo još jednu? Može. Može? Ćemo. Mladiću moj. Pošto je ovo jutarnji program, da se malo razdrmamo. Želim ti zabavan dan,
najuzbudljiviji san. Nikada ne budeš sam, druge da šetaš, meni da smetaš, želim ti uspeh i moć. Najluđi provod kroz noć, ceo svet neka je tvoj. Druge da imaš, naravno, mene da nemaš. Ne, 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 mladiću moj, problem je tvoj, što si mi tako sladak. Mladiću moj, problem je tvoj, tako si meki gladak. Mladiću moj, problem je tvoj, luduju sve za tobom. Mladiću moj, problem je tvoj, moram ti reći zbogom, zbogom, zbogom. Bravo, odlično. Hvala vam. Svaka čast, Zoki. Spasao si nas danas. Da, da. Da. Želim vam puno uspeha jednom i drugom. Drago mi je da ste se upoznali, da ste bili moji gosti. Jel planira se možda neka pesma autorska? Jesi o tome razmišljala? Moguće da će biti nešto. Pa još jedan lep spot. Meni je žao što biće prilike da malo ustaneš pa da zaigraš kako ti onako umeš. Da, biće prilike, ja se nadam. Hvala vam zaista što ste me pozvali. I ja inače nisam ranoranilac, ali jako mi je bilo prijatno kod vas. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala također.